Slušajući reči našeg ministra koji je izgovorio pred nama svima, nadam se da neće pogaziti svoju reč. Izgledao je ubedljivo i obećanja su čvrsta koliko mi možemo da shvatimo, a i ovi naši čelnici, gradonačelnica i njeni saradnici su se založili po dobro da pomognu nama u tom rešavanju. Tako da mislim da će biti nešto od toga i da ćemo mi građani konačno ovoga dela grada moći da spavamo na miru. Da se ne vraćamo i naša dečica da ide u školu, a ne da se vozaju na stražnici ovuda kad padne sneg i kiša, ne mogu da siđu u školu, kao što vidite iz priloženog. Neka bude i za 150 dana, ali da konačno i mi građani ovoga grada odahnemo i da kažemo možemo na miru da spavamo, da pošaljemo decu u školu, da nam zmije ne izlaze iz ovog krša, šipražja i ostalo.